I pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft Pocket Edition Hunger Games, sa mnom je Toni. Bog. Kraj mene da vidite, to više glava. Bog svima. A ćemo ići u centar, jel? U centar idemo da im suru ustučemo. Joj, za koliko počinje? Za 2 minute po. Sad ćemo mi raditi. Da idem prsta rastezat. Ha, joj, da ja malo. Joj, me neće da puknu. Također ljudi, svake nedelje će izlaziti jedna Hunger Games epizoda. Hunger Games, jej. Vidi ga. Tuča muzika. Čekaj, imam ja to na skin. Evo, ovo je moj skin Gia. Imam ja pro. Ta meni tuča muzika, Bog te mozak mi. Također ljudi, krenut ćemo sa preživljavanjem. Isto ćemo snimati. Krećemo iz početka. Ja sam kao napravio već to za preživljavanje. Fino je sve ravno onak. Imamo ravno područje, drva oko nas. Koliko ovaj vrak kreće? Za minutu je. Još malo idemo da ih rasturamo. Imamo mi malo muzike. Imamo mi i svoj parkour, jej. Šta parkour? Parkour. Kako misliš parkour? Ukrug. A, da. Ali još nije dovršen. Ne. Također imamo i mi ovako multiplayer preživljavanje, to smo već krenuli. Već živjeli smo pod zemljom, igramo sa tim creeperima. Koliko se nam ono eksplodiralo puta u kući? U kući, sam. Sam puta, da. Krećemo sa gradnjem dvorca, mislim to već bili radili malo, ali sad smo ostali bez kamenja, trebamo ići da kopamo. U čoj vrag ušao kreni? Yes. Evo ga. 2, 1, kreni. Otvori chest. Ja neću da mi otvori chest nešto. Tam di si? Yes. Čekaj, meni nešto je malo štekaj sad. Ko je gubo stvari, bo? Vidi, Kreni se, Stani, hoću da otem čestam od onog debila, evo. Aj, pratim te. Dolaz vamo. Bog ti, ja se ne mogu snati. Dolazim ovdje, ja nimam iron mač. Ostao 2,5 života. Mrtav. Dobro, ajde. Raspa. Evo ja sam, brate, mili mrtav. Ajde. Ja ću da respavam. Pol te ubiju. Da igramo. Ja i jebo. Da igrat ćemo još jednu. I to će biti to. Ma šta, bit će još. Ma još 2, a? Ma da. Nisam baš Samo profić. da me ubaci. Mi nisam baš profiću ovo. 6/24. Čak, gdje je to, koji? Ono u sredini. Sad kroz. Ona vidi se. Još to na moje mjesto. Šta ovo? Evo krenci, Gdje sad ne idem u centar, idi tamo iza tebe one stepenice. ti idi, ja samo da popim ovaj jedan kopček. Da koliko to počinje? Za 2 minute, malo manje. Ti sam da popni po tim stepenicama. Hoću. Ove ovdje, a? Da, te. Uz onoga tamo budu. Vidu, koji debel vok. Vidi ovoga, nešto skaku tamo. Ti muš. Vidu, tu mučka, hoću ga uvijek. Da vidi ovo zbor. Ja sam What the fuck? Ja sam ako malo više. Vidu, tu ćemo. Jedan lup tog debila jebu. Malo mi šteka kad snima, ne? Ajde. Da je nebitno. I za minutu. Jebote, što sam ja sad htio reći? Također, da što se ljudi, ostavit ću vam link IP servera ću vam ostaviti u... I moje stranice. Dobro. YouTube kanala. Ja nisam još napravio. Također ljudi, hvala vam na 18 subscribera, napredujemo. Dosta dobro. Evo za 30 sekundi. Ja moram malo da zagrijem nogice. Ajmo. Jedbo. Vid budale. Jedbo. Ti da se davno iskačeš, ovako.
Ajde Zagrijavam. ja ću te čekat tamo gore, ti uzmi jedan čest. Može. Za koliko krećemo? Evo 5, 4, 3, 2. 2, 1. Aj, on, jedan. Ajde. Ajo, znaš šta kad Ajde, uzmi. ja se ne znam Yes. penjat, Bog. Ja se ne znam penjat. Pa ja se ne znam popit, majke. Daj pričekaj tu, Ajmo, ajo, jesu se opremio, Bog. Držaj patike. Da stani, dođi ovdje. Daćeš. Držaj ovom. Ajde. Jo, Bog. Gdje Boga ostali su tamo. Jebem. Je za tebe. A dobro, ja mislim ima mače. Ti. A baci. Kako je tog tika, ne vidim. Ja smo opremljeni. Di si ti nestao, Bog? Ajno. Aj, pratim tebe, ajde dolazi, zapravo ti mene prati. Dolazi ovom. A ti si bolje opremljen, aj ti iza, Bog. Jebote. Idemo unutra ovdje. Džabe kad tu nema ništa. Nema, ajmo vidjeti. Možda ima koji čestić. Ima vraga. Ne. Tregor. Slušaj mene. Isjećeš Čekaj. po planu. Jo, Bog te mene ovaj kreten će da skače. Ko Ti je? si ti, Evo me vam ušli. Gdje stani? Stani, nemoj se kretat. Ko je? Sad gledaj ovo. Da me baci Ovo. nešto. Onda ide. Ovo i evo. Da baci. Sad ću da ti bacim s ovo što mi je napred. To je Evo ti bolje buc. Okej. Odijelo. Ajde ti ovo da me ne smeta ovo. I Daj, Bog te. Jel imaš šta od oružja, onako? ne. Vidim često. Pa tog sam i popio. Ja našao vatrenu, Bog te. Kapicu isto. Sad ću ja da palim ljude. Ja mogu drvo zapaliti. Ja sam to bio uzeo. Eto, neka drvo gori. Ja vidim jednog i. Ali ti mene vidiš ime. Da. To sam ti ja. Ja ti... Bog ti bježiš bez mene, a? Bez mene ideš. Čekaj, moj je prije bio kovčeg, ali... Nije, ja sam to već bio tražio, jedanput bio sam igrao na toj mapi, nema. Da stani, da ja se malo ovo uredim. Čubo, sebe imaš ove iron patike. Ohaj. Što si ti, Bog te uplaši. Ali ima na ovome mostiću. Aha, eno vidim jedan kovčeg. Gdje je Bog se do A na mene? drvetu bude Bog. To slučajno pogledao. Šta si našao? On niš koristi. Ja ću vidjeti, možda ja za mene imaš to. Niš koristi, Bog te našao mač. Torta, hvala. To bi ja da... Gdje drži ovo, a? Evo, stavit ću ti u kovčegu. What the fuck, Bog te našao. Evo. Samo da nije neko sranje. No dobro, to nema, maj. Evo, sad sam ja full oklope. Daj sebi, jebote, šta imaš? Ljudi, ko što rekao, nismo baš neki profići u ovome. Ja sam samo 4 puta pobjedio, dakle ne vjerujem da ću vam pobjediti. Aha, evo još. Bog te, di si? Gdje li ima kakav mače? Ako ima? Gledat ću ovo. Jebote, sam sebe zapali još malo. Neću ja ovo dirat. Samo, gdje drži ovo? Eto kovčegu. A Bog te uzimaš mi stvari. Čekaj da je... A da imam bolje ove patikice. Ovo ću vratiti. Gdje ja stavim ovu kovču što mi ne treba? Pa isto koji ja ostavljaš. Čekaj, ja tebe ne vidim, Bog te pa gdje si? Ovo te koji ja vam ušu. Vido, pa daj mi pričekaj, nema ni mača, Ajde, evo mene vam uči.
Kod kuće. I ne može više bježa bez mene, Ok, vama je više neko bio. Dobro, ajme da svakako strašno. Što je to neki tamir buk sa auto? Nije. A nije jebot, jako mi se to često. Jel možemo uzgledati to malo des? Jebi ga, ne možemo uništiti. Ovu obradu. Ajde da vas zvamo. Ima ova vrata u ulaz. Da vas zvamo. Mislim ova kuća u ulaz. Da vas zvamo, bok te vid, pobjegao mi u pičku materinu, da kažem. Čekaj malo, bog te. Jel imaš kakav mač rezervu? Nemam bog. Onda gdje stani bog. Ti smo zaštiti. Der tamo u grad. Ja, Kada svi vidim idemo jeste gore. što često... čestovi su se obnovili. Jesu. Da. Teraju centar, Osim ako neko nije pokupio. Vidi ovo. Jebo majke ili tamo neka. Idi ga ubij. Ja ću ga palit. A bog te šta mene? Jebi ga. Ko si ti udao? Pa šta je jebote, kud ideš na vatru? Aj, barem smo ga otrali. Gdje stani da ja vidim jel ima koji mač. Ok, bolje je ovi. Čekaj da vidim jel ima kacigu. Ok, bolje. Jesi našao kakav mač? Evo ga, ima mače. Jel onako dobro? Eno jedan tamo, Gdje? Vidi ga. Ajmo ga napasti. To je taj. On tebe ali ti njega. Ja njega. Gdje saš ti ostati jedan čest što mene treba? Evo. Jebo ti ima iron, onako da ga je ubit. Gdje sad čanjeg da krnem? Gdje je? Jebem ti. Pomoć! Tu, bog te šta je? Daj ti mene zapao. Jedan život je. Ja sam mrtav majke. Mrtav. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Lajkujte ako vam se svidio. Pišite u komentare, subscribeite kanal i